Pozdrav moji dragi ratnici svetlosti. Odavno nisam rekla ovaj moj uvod, pošto se sad zajebam na ovom novom kanalu. Nadam se da ste svi dobro, da ste raspoloženi, da je sve super kod vas, da napredujete, radite afirmacije, da ste veseli. Žela sam da se javim danas zato što hoću podelim nešto sa vama. Pre svega, znači, hoću da vam kažem da ste mi nedostajali na ovom kanalu. Nisam dugo update-ovala ništa. Što, prosto jednostavno sam, ako pratite me na Face-u i to, znate da sam otvorila još jedan kanal koji je u vezi make-upa i tako nekih mojih ličnih stvari koje ja volim da radim. Odmaram se, zezam se, bavim se svim onim stvarima kojima sam oduvek žela se bavim i kreativišem, uživam u svojim manifestacijama, stvarno sam super, osjećam se fenomenalno. I prosto sam htjela danas da podelim s vama nešto što mislim da sve nas dotiče u životu 100%. Kod mene lično je to... Znači, meni je dugo trebalo vremena da pustim ono kao šta drugi ljudi kažu, kako su čija tuđa mišljenja o meni, o mom životu. Znači, taj ceo taj neki pritisak spoljašnjosti, kako bi ja sad trebalo da budem ovakva ili onakva zarad drugih ljudi. Znači, to je nešto što mi je bio žešći izazov i kad sam se toga oslobodila u životu, ovako mi je krenulo, znači, na gore sad. Tako da to što se mene tiče je stvarno sve okej i podržavam sve vas koji ste sad trenutno u tom izazovu, znam kako vam je, ali šta je ono što je meni ostalo? Sada kada je to prošlo i kada tuđe mišljenje nije nikakav reper u mom životu, sada je ostalo to neko očekivanje od sebe. Znači, šta hoću da kažem, na čega mislim? Znači, više mi nije ono kao u fazonu sad, ne znam šta, ko, kako, ne znam nija šta, znači, totalno sam u nekom svom svetu, u nekom svom bablu, ono, balončiću, sreće i lepo mi je i tu ja nešto, ono, kao, tripujem neka svoja pravila, kako ću, ono, šta osjećam, rezonujem, ređam sve, onako, u glavi, gde mi je, šta je, šta znam. I sve to super stoji, ali, ono što je unutra, tog mog sveta, jesam ostala ja, jel' tako? A očekivanja koja sami sebi nekad nametnemo su, ja ne znam, 10 puta veća nego svi ljudi koji mogu ikada nam nametnu očekivanja. Dobro, ajde, možda nije toliko, ali je veliko. Mislim da jednostavno mnoge stvari onako kao radimo u životu i ne pitamo se i ne razmišljamo i ne zastanemo, nego bukvalno samo radimo. I nijednog trenutka ono kao nestanemo da se pitamo, je, čoveče, čekaj, jer ti to okej, jer ti prija, jer to stvarno neki tvoj alignment i to, znači, znate, to već sam pričala tamo ranije. Ali stvarno je tako. To je nešto što moraš stalno sebe da pitaš, stalno sebe da ono iznova, da ne imam pojma, ono, posavetuješ, ne znam kako drugačije to da kažem. Jer jako je bitno da smo u toj nekoj harmoniji sami sa sobom. Desi nam se da ono otputujemo na neka mesta, a da recimo uopšte nismo hteli tamo da idemo. Duše, to nije bio neki krajnji naš cilj, nešto smo najviše želeli. A odemo recimo tamo i otputujemo i učinimo to nešto samo zato što smo mi bili robovi, da tako kažem, te neke slike o tome nečemu i kako nešto treba da bude, kako mi treba da idemo tamo i kako mi treba da budemo tamo i da to postignemo i ne znam nešta. Šta hoću kažem? To je da mi nekad sebi tako zamislimo, iskoristimo neku sliku, neke situacije ili nečega kako bi nešto trebalo da izgleda i držimo se toga, znači ono kao ovako, razumem. Znači, neverovatno nešto. I ne puštamo i ono znakovi nam dolaze i manifestacije neke se dešavaju ono kao ej, stani, stop, razmisli, zastani, ne, mi to
to mi trebamo tamo, za... I imamo mi jako fine razloge za to, imamo jako dobre razloge za to, onako finu fioku razloga, ka zašto mi to sad sebi opravdamo, kako mi sad to idemo i mi sad to trebamo tamo i ne znam nija što se to treba da se desi i ne znam nija. Ali u suštini, kada pogledaš onako jednu veoma širu, širu sliku, šire slike, ono, kada sagledaš ceo svoj život i sebe u ovom univerzumu i univerzumu unutar paralelnih svetova, ne znam nija čega, shvatiš da to uopšte nije u nekom tvom alignmentu i da to uopšte nije nešto što bi ti sad radila ili išla negde ili da jednostavno je to samo neka puka slika, kao ono kad neko je zaljubljen pa je stvorio sliku o tom nekom svom partneru da ne znam, ovakav i onakav, ono, recimo, taj partner nema veze s tim, ali tako, ni krivo, ni dužno, žrtva naše, ove, vizije neke. Znači, jednostavno, skrojamo mi sebi tako lepo tu neku, kao neki, ono, režiseri, eto, ne znam kako drugačije da kažem, i onda skroz robujemo tome, skroz, ono, doživljamo neke, ne, ni tuživamo onda u tome, recimo, ja sam imala tu priliku da otpuzem tamo. I dobro, i sad ja tamo, ja, mislim, lepo je to i sve, ali tako nekako osjeti se to da je to taj neki forcing, ono, osjeti se da je to isforcing, da je to neki hustle, osjeti se da to nije meni tamo mesto, nisam se, ja odmah sam htjela da idem kući, nije mi bilo nekako, odmah sam to osjetila u sebi, jer ja uvek sebi, bit će ti uvek kaže, e, ono, magača, znači, ne, idi, nije ti ovo, nije ti lepo, nije ti prijetno, nije, znači, uvek taj glas nam govori, ali mi sebi to objašnjavamo i šta znam i onda tako se zateknemo u nekim polusituacijama, onda su tu uključeni i drugi ljudi, pa mi nećemo njih sad da izneverimo ili da ih povredimo ili šta već. I onda tako sebi napravimo jedan ćušpa iz ono gluposti nepotrebne. I sve iz te neke prvobitne slike kako smo mi sad nešto zamislili, a nismo prethodno konsultovali najbitniju osobu na ovom svetu, a to smo mi sami, jel tako? Znači, sami sebe nismo konsultovali do kraja u vezi toga nečega, a krenuli smo u to, bacili smo se u to, idemo, mi borimo se, ono, sloboda, ono, naroda, znači, golim grudima na, ono, izazov. Tako da, ovaj, još jednom, znači, kada utihnu sva ta očekivanja drugih, koja ovaj, smo dopustili u našem životu, ostaje to očekivanje koje sami sebi zadajemo, koje je u stvari najžešće od svih. I, ovaj, i stvarno vas sve to pozivam ovom prilikom da ne budete žrtva sami sebe i tih nekih sobstvenih nenormalnih očekivanja. Jer, mislim, morate da uzmete i obzir još jednu stvar, to je da se mi ljudi jako lako predomišljamo. Mi tako imamo tu neku kao, ako se odlučiš za nešto, onda to mora biti do kraja života. Ma ko kaže, ko kaže, ko kaže? Gde piše to pravo da ti moraš do kraja života da se baviš nečim, da budeš nešto, da otputuješ negde ako si rekao da živiš nekim, ako si rekao da se udaš za nekog, ako si rekao da ostvariš ovo, ako si rekao otkud znam, znači šta god. Jednostavno, to nema veze, ti možeš da se predomisliš ovako. I nikom nisi dužna ništa da se ono pravdaš i da kažeš zašto je to. Znači jednostavno samo je bitno da pratiš taj alignment svoje duše, svog srca. Znači gde je tebi lijepo, zašto je. Jer uvek sve to ima svoje zašto i kako. Znači uvek ti najviše prije da se krećeš tamo gde je tvoja najveća dobrobit. Znači onda prati to. Jednostavno prati to. Ove, nemoj forsirati nešto što ono ti nije. I kako god to izgledalo kao ja, ali potpuno se sukobljava sa svim ono društvenim idealima i ne znam neče, nek se sukobljava. Još jednom ponavljam i milion puta ću ponoviti na ovom kanalu, to je da smo mi i naša sopstvena pravila u našem sopstvenom životu najvažnija od svega. I da je to najveći ključ za našu sreću. Tako da, ovaj, eto, dragi moji jedinci svetlosti, htjela sam samo to da podelim sa vama. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ove, čitam, dobijem ove vaše mailove, znači krenut ću i sa tim, ali prosto eto, stvarno se odmaram, stvarno se opuštam. Nadam se da mi ne zamerate na tome. Ove, ne znam, jednostavno onako, prošao mi je čak i taj neki period da sam onako kao, ono kao,
u tom nekom čudu i šta ja znam, sad onako baš aktivno uživam, ono, kao baš nekako svesno uživam u svemu, sljebavam se, opuštam se, znači, ono, bavim se tako nekim, ono, tripovima svojim. Znači, totalno jedna zezancija od života i jedna zabava, jedan smeh, stvarno sam, ove, e da, pa nisam vam rekao najveći ovaj znači, ja, pa to moram da vam kažem. Ostali smo konačno, znači koja je to, znači to je jedna jako, imala sam, u stvari snimala sam jedan video i htjela sam da ga postavim, ali pošto moj telefon fali mu kartica, treba kupim karticu, onda moram stalno da brišem, prepuni mi se memorija i slučajno ubrišem taj video. Ove, ali nebitno. Uglavnom, ove, pre neki dan smo, ove, nam se Leci odselila i ove, konačno smo ovdje ostali sami, ja, Ivan, i prosto uživamo u ovome, da vam ne mogu objasniti, znači, konačno, eto, posle 150 miliona godina imamo neki svoj prostor, neko svoje, ono, ognjište, srećice i, ove, i stvarno uživamo u tome. To je potpuno jedna nova era za nas sada krenula i, ove, i eto, tako upijamo to sve i ono, čerišimujemo i blagosiljamo. Tako da vidimo se uskoro, ljubim vas, znači ultra giga mega i to je to. Ćao!